Poštovani gledalci, bila je to kratka vremenska prognoza. Mi nastavljamo dalje sa jutarnjim programom i kao što sam najavila, zaista velika čast i zadovoljstvo je ugostiti gospodina Sašu Milićevića, pedijatra. Saša, dobro vam jutro pre svega. Hvala što ste izdvojili vreme i došli ovde kod nas. Hvala vama. Danas imamo jednu vrlo, pa mogu slobodno da upotrebim termin, zanimljivu temu, ali svakako nešto o čemu treba pričati. U pitanju je gojaznost kod dece i evo, imala sam prilike od vas da čujem i malo da istražim da je statistika, kada govorimo i o Srbiji i o svetu, i tekako poražavajuća. Ajde da krenemo od nekih osnova. Koliko zapravo ima gojazne dece kada govorimo na teritoriji naše države i koje su te neke osnovne karakteristike? Da, ta čuvena gojaznost je zapravo jedan problem koji tako dugo traje i stalno se o njemu priča, ali nekako kad se gleda statistika iz godine u godinu, nemamo neki poseban pad. Nažalost, u pojedinim delovima sveta postoji veliki porast. Mi, opet, nažalost, pratimo taj trend. Smatra se da ovde svako treće dete gojazno, a da ima prekomernu telesnu težinu, a svako peto dete bi trebalo da poseti lekara, jer još uvijek ne ispunjavate one uslove da bi bilo gojazno, ali ima svoju prekomernu telesnu težinu, što zaista mnogo. I to sad u vreme kad non stop vidimo da postoje različite dijete, saveti, svugde postoje različite teretane, mesta gde čovjek može da održava svoju telesnu težinu, a opet nikad više nismo imali gojazne dece. Razlozi za to su višestruki, ali to je zapravo onih problema koje se nekako ne shvataju previše ozbiljno. Zapravo, gojaznost je poremećaj i bolest. Još uvek važi i kod nas, u svetu malo manje, ali kod nas još uvek važi ono, vidi ga sladak mali bucko ili devojčica mnogo sladka. Što ima lepe obraze, jeste. Ali koje su, nažalost, to, evo sad ste rekli, jednu poražavajuću statistiku, svako treće dete, mislim, to je onako poprilično loša brojka, ali koji su to faktori koji dovode do gojaznosti dece? Mnogi govore da je u pitanju genetika, ali nije samo genetika glavni uzrok gojaznosti. Da, postoji ta genetska gojaznost, međutim, postoji druge razlozi. Dete može da bude gojazno zbog različitih oboljenja, hroničnih, recimo endokrinoloških, odnosno oboljenja žlezde sa unutrašnjim lučenjem. Drugo, deca mogu da budu na terapiji različitim lekovima, koje takođe dovode do povećanja telesne težine. Deca mogu da budu bolesne od nekih bolesti, koje takođe do toga mogu dovesti do gojaznosti. Ali taj procent je jako, jako mali. Najveći procenat, svi znamo, je upravo taj prekomerni unos hrane i nekvalitetne hrane i takođe smanjena fizička aktivnost. Jer ako organizam ne može da iskoristi ono što je uneo, on će to naravno deponovati. Ali evo, mnogi roditelji, pogotovo bake, deke, negde se vode parolom deca rastu i treba da jedu što više, oni rastu, ali opet tu se dovodi do najobičnijeg pitanja, zapravo šta je neka dnevna mera kada govorimo o unosu hrane. Evo, sami ste rekli, uzrok je nezdrava hrana koju klinci unose i verovatno i dosta i slatkiša i ostalih namirnica koji doprinose prekomernoj telesnoj težini. Jeste, ovaj savremen način života naravno donosi drugačiji način ishrane. Roditelji često nemaju vremena, prosto nemaju, ne stižu. Drugo, i deca su se malo, da kažem, promenila, jednostavno neće. Deca nikad nisu ni htela kad su mala, mnoga deca neće, što kažemo, moj sin neće da jede. I onda roditeljima nekad je lakše, prosto onako umorni, da im daju pare da oni kupe neko gazirano piće, da kupe picu. Nemo ništa proti pice, ali ne može da bude to osnov ishrane, ne može da bude svakodnevno. Ta brza hrana je zapravo jedno veliko zlo, jer ona je jedan od osnovnih razloga nastajanja gojaznosti. Hrana mora da bude kvalitetna, mora da bude raznovrsna. Pa čak i ti čuveni slatkiši nisu zabranjeni, jer sve to mora da bude umereno. Jeste, ne vredi ono da baka i deka kažu dođi, da ću ti, a mama i tata ti ne daju, i tako na taj način se stvara zapravo ta jedna medveća usluga gde se deponuju i stvaraju sve te masne naslage koje se ne skidaju posle tako lako. Potrebno je prilično vremena da dete postane gojazno, ali je potrebno mnogo, mnogo više vremena kasnije da se vrati u normalu i da se te tablice i taj takozvani body mass index dođe u normalne vrednosti. Vrlo je lako primetiti. Kažu zapravo da je ta gojaznost bolest koja se tako lako dijagnostikuje, a tako se teško zapravo leči. I svi nekako zanemarujemo, jer ne da neke konkretne efekte negativne kad je to dete malo. Ali kasnije, u kasnije budućnosti postoji čitav niz
oboljenja koje upravo kao jedan od prvih faktora bude ta gojaznost. Pa onda lekari kažu da li ste vi možda bili gojazni kad ste bili mali. Za mnoge slučajeve, kao što su dijabetes, kardiovaskularne bolesti, zatim... Stravične su, da, stravične su. Jeste, puno bolesti ima. Osim toga, da, neprirodno držanje, ravni tabani. Dakle, mnoge te stvari, astma, čak i mnoge maligne bolesti, praktično skoro da nema oboljenja gde gojaznost nije jedan od tih faktora. Jer nas je priroda napravila da imamo određenu da hranu unosimo, da bi mogli da normalno živimo, a ne da unosimo da hrana bude neka vrsta zabave, neka vrsta terapije i zapravo sve ono što ne treba da bude. Tako je, tako je. Da ne bude, baš kao što ste rekli, izvor zabave i često se dešava da deca jedu što se kaže iz dosade, pa čak i da tim slatkišima i nezdravim namirnicima menjaju obrok, pogotovo doručak ili eventualno ručak. Kada dete negoduje određeni obrok iz razloga što, na primjer, ne voli, onda roditelji tu idu linijom manjeg otpora, pa taj obrok zamene nekim nezdravim, ajde da kažem, namirnicama. Ali šta je ono što u kom trenutku postaje alarmantno, kada roditelji treba da se obrate pedijatrima, lekaru, nutricionistima i koja je možda najbolja ishrana, idealna ishrana za dete koje ima tih problema sa gojaznošću? Na to su jako važni sistematski pregledi koji se obavljaju u školi. Lekar je taj koji će to da primeti. Naravno, roditelji, bake i deke prvi. To nije zaista teško primetiti, ali je lekar taj koji će prvi na osnovu tablice i na osnovu svog iskustva reći vaše dete je gojazno i nešto mora da se preduzme dok je još vreme. Tu zaista nema ni neke velike filozofije. Hrana bi trebalo da se zasniva da bude što prirodnija. Sve teže i teže, zahvaljujući različitim pesticidima i različitim uslovima u kojima hrana raste. Nije baš jednostavno. Nije tako jednostavno. Tako kad kažu moje dete jede, trudimo se da nađemo zdravu hranu, to nije lako. Ali još uvijek se zna šta je. Naravno, meso mora da bude zastupljeno u hrani. Ali bi bilo dobro da to meso što češće bude kuvano, jer to je ono što našem organizmu najviše odgovara i što najviše odgovara našim organima za varenje. Nije zabranjen roštilj, daleko od toga. Nisu zabranjene giros i ostalo sve što naravno svako od nas voli. Ali mora da se pronađe odgovarajuća mera. To ne sme da bude osnova. Voće, naravno, uvek mora da se uzima. Ne postoji neka alternativa. Uzimanje različitih preparata, vitaminskih... Ali evo kada pominjate voće i povrće i imam prijatelje svom okruženju koji imaju malu decu, jako je teško decu, pa moram da iskoristim taj izraz, naterati da uopšte požele da pojedu voćku ili povrćku. Jeste, jako je teško. I to je zaista pravo umeće i roditeljima i bakama i dekama i baš je onako što se kaže pravo i dodvoravanje i sve ostalo, ne bi li dete pojelo zdravu, zaista zdravu namirnicu. Jeste, to nekad zaista jako teško, moraju različite veštine, onda roditelji nekad pribjegavaju tome da iskoriste, recimo, dok dete sedi za kompjuterom, što opet je jedan od razloga gde je naravno smanjena aktivnost, pa i to dovodi do pojačanja. Naravno, govorit ćemo i o tome kako upravo telefoni, tableti i laptopovi utiču na gojaznost kod dece, jer sam taj statičan položaj dodatno doprinosi tome da deci manjka zapravo ta fizička aktivnost. Ali evo, kada govorimo o namirnicama, pomenuli ste naravno voće i povrće, pretpostavljam i unos tečnosti od izuzetnog značaja, ali koje su to, na primer, posledice koje očekuju dete koje od najranijeg detinjstva ima problema sa gojaznošću i onda kroz svoje detinjstvo, mogu slobodno da kažem, taloži masne naslage i dođe do jednog puberteta gde i hormoni luduju i svašta nešto se dešava, jedan zaista onako dinamičan period za svakog tinejdžera i onda tu zapravo dolazimo do toga da dete ima problem koji je već u tom uzrastu teže rešiti. Jeste, najvažnije je zdrava ishrana. Dakle, od same bebe, od najmanjeg uzrasta, od uzrasta bebe, prirodna ishrana, odnosno dojenje je najbolje i prosto beba koju mama doji ne može da bude gojazna. Može da bude malo onako simpatična, ali ne u smislu gojaznosti, jer dete koji sise ne može da bude gojazna. Dobro uhranjena, tako je. Da, ako iz različitih razloga majka ne može da doji, naravno razloga ima mnogo, onda mora jako da se vodi računa već o toj ishrani. Naravno, uvijek je to lepo propisano, pedijatar to propiše, ali već od tog uzrasta roditelji nekad malo preteruju, nekad se mere sa detetom
sa drugom decom. E, to je ono što sam htela u nastavku da vas pitam. Roditelji, kao što ste rekli, vrlo često svoju decu porade sa ostalom i negde možda i ne shvataju da je svako dete individua za sebe i da je svako dete treba posmatrati kao jednu određenu osobu. Tako da, vrlo često dolazimo do toga da roditelji prepisuju i način ishrane i način života kod svog deteta, smatrajući ako to dobro utiče kod drugog deteta, da će se to dobro odraziti na njihovo dete. Da li je to zapravo jedna velika varka? Jeste, varka je slično kao, to je slično kao sa visinom. Dobro, normalno je da roditelji upoređuju, kaže, pa ovdje nešto mi je sad mnogo mali. A mi kaže, pa zašto toliko porastu? Međutim, deca ne rastu ovako, ne znam, rastu, pa malo stalno porastu. Slično je tako i sa time. Kaže, vidi ga, nešto mi mnogo mi je, mi se usukao, znate, ili tako ti izraze. Ili, na primjer, on dosta jede, a mršavi. Jeste, mršavi, da. Imamo i takve primere. Međutim, i opet je to jako individualno. Sve zavisi od aktivnosti deteta. Dakle, dete mora da bude aktivno. Ne sme da se događa ovo što se događa da roditelji relativno često traže od nas pedijatra, molim te, možda ga oslobodiš fizičkog, bez nekog razloga, razlozi su, odnosno njihovi razlozi su, recimo, nekada znoji se, ne može da nosi patike, ne može... Saša, kako smo došli do toga da je jedan od predmeta koji, evo i ja pamtim, bio jedan od omiljenijih i nešto čemu smo se svi radovali, kako smo došli do toga da današnje generacije zaziru od časova fizičkog i traže oslobađanje? To je bio jedan od zaista omiljenih predmeta svih klinaca, tako da potpuno je neverovatno da smo sada u tom periodu da deca zaziru od fizičke nastave. Pa da, jedva smo čekali da bude fizičko, da i najviše sam mrzao zvono, volao sam zvono na časovima, najviše sam mrzao zvono kad se završava čas fizičko. Tako je, najviše smo se radovali. Radostom, ili dugo ranije smo vidjeli decu da po školskim igralištima non stop je bila galama, igrali su košarku, futbol. Sve to zaista postalo toliko prosto retko. Viđa se, naravno, to je toliko retko da vidite sad klince da igraju, recimo, košarku ili futbol. Posle škole ili čak i tokom vikenda, jeste, u pravu ste, ako obratimo zaista svi pažnju, to nisu ona puna školska dvorišta kao što su bila nekada. Tako, to je baš retko. Klinci će mi izađu odmah, hvade mobilne telefone, tablete. Kako je to posledice donosi, ajde da kažem, to novo doba i taj razvoj tehnologije, kakve posledice to ostavlja po klince? Samo, naravno, posledice su velike, ali kada govorimo o gojaznosti. O gojaznosti, da, naravno, to je jednostavno, deci krade vreme, jer oni su non stop upućeni na to. Čak i to je futbol, na to oni se klinci umreže i onda igraju. I nekako ih to na taj način prosto... kao, eto, to je taj fudbal koji njih zapravo interesuje. Prosto im to krade vreme. Razmišljaj, kad bi neko došao, kad bi to deci uzeo svima, ne znaš šta bi ta deca radila, oni ne bi znali da... Kako da upotpune svoje vreme. I to fizičko, ta fizička aktivnost, ona je prvo i taj broj časova, čini mi se da nije dovoljan. Drugo, roditelji nemaju vremena, kao što su nekad imali više vremena da, recimo, vode dete na plivanje. Vode, naravno, da vode na trening, ima roditelj, ali to je prosto čitava jedna procedura, treba se organizovati i onda je to jako, jako teško. Deca prosto nemaju gde da troše tu svoju energiju, a sigurno neće moći da potroše na taj način što angažuju prstiće i onda savršeno to brzo rade, savršeno komuniciraju, ali isto mačić salce se taloži i sve ostale te posljedice prosto, jednostavno, deca nemaju niti imaju kondiciju, niti imaju tu naviku. To stvara kasnije i psihološki jedan fenomen, zato kad posle kad budu buckasti, onda se i tu javlja jedan problem, onda nekad iz te nervoze još više jedu, pa se onda i roditelji nerviraju, tako da je to jako važno. Naravno, ali tu ima niz faktora, evo što kažete, buckasta deca koja krenu u školu, nažalost klinci znaju da budu zaista surovi i onda se tu dovodi upravo što ste rekli, taj psihološki moment gde deca trpe određeno zadirkivanje od strane svojih vršnjaka upravo zbog telesne težine. Ali, evo, da li ste vi do sada imali u praksi, eto, ja sam imala prilike da čujem, da roditelji neki put znaju kada govorimo o ishrani možda i previše da vode računa i da preteraju, pa klinci od najranijeg detinjstva jedu namirnice za koje mnogi odrasli ljudi čak nisu imali prilike ni da probaju. Ja ih sada neću imenovati, znate o čemu pričam, verovatno znaju i naši poštovani gledalci. Dakle, to su namirnice koje su prvo zaista jako skupe i negde se nameće pitanje da li je zaista neophodno da dete od 2 ili 3 godine upravo konzumira takve namirnice. Nije neophodno. Pričamo o avokadu, o određenim, ajde da kažem, namirnicama koje jesu, naravno, dostupne, ali, evo, ja kao dete pamtim, nisu bile toliko aktuelno ishrane. Nisu bile, da, zaista postoje roditelji koji preteruju u tom pravcu. Znate, onda
kažu, recimo, moje dete jede, pa nabraju neko voće ko nama ovde egzotično, guava i ostalo. Uvijek treba po meni jesti ono zaista što je sezonski. Jer kad već pričamo o voću, pre svega zbog vitamina, a i zbog drugih sastojaka koje mi uzimamo iz voća, ali vitamini su pre svega najvažnije. Pa zaista na svakoj pijaci ima toliko, u svakoj prodavnici ima toliko voća. Treba ga dobro obraditi, da bi izbjegli koliko možemo pesticida, ali to je tako jednostavno. Međutim, ima roditelji koji malo preteruju, onda kažu... Ali to može ostaviti svoje vrsne posledice? Mogli bi da ostavi. Znate, drugo, ovo je to što, recimo, kaže, ja nabavljam isključivo organsku hranu. Danas više nije lako čak ni to naći. Naravno, postoje, ali nekad ni to nije toliko. Ne treba ići toliko previše u krajnost. Da treba voditi računa da čitava porodica jede kvalitetno. Ne mogu roditelji da non-stop miriše zaprška neka u kući, nešto ni protiv zaprške, nego ne mogu da budu svi gojezni da očekaju od tog deteta da budu da kaže vidi što si uradio sa sobom, pogledaj na što ličeš. To onda stvara kontraefekat. Treba svi zajedno da učestvuju u tome. Dete može da učestvuje recimo u spremanju hrane, ali mora da shvati da to što unosi u sebe da će ostaviti posljedice. To isto važi za odrasle. Vodimo računak gde ćemo benzin da sipamo, tu je najbolji benzin, a kad nešto klopamo, onda je to mnogo manje važno. Trpamo u sebe mnoge stvari koje nama, ne znamo da nisu potrebne, su nam štetne. Nismo ni svesni zapravo koliko nezdrave hrane unosimo u svoj organizam. Ali evo, koja je možda najbolja dijeta, rekli smo, kuvano meso, voće i povrće i kada je, ajde da kažem, kada je situacija zaista alarmantna, kada roditelji treba da reaguju i koji je idealan dnevni unos hrane, ne pričamo o kalorijama, nego o obrocima. Da li kod dece treba rasporediti na 5 manjih obroka, da li je dovoljno da to budu 3 obilnija obroka, koliko je doručak značajan za decu, naravno značajan je i za nas odrasle, a kamoli za naše mališane. Da, taj čuveni doručak je zaista toliko važan. Ako dete provede jedan veliki deo dana u školi, jedva čeka i ono i mentalno jedva čeka da dođe odmor dede, a i njegov organizam ili njen čeka. Dakle, doručak je jako važan. Trebalo bi i dalje važe isto da budu 3 osnovne obroke i da budu 2 užine. Naravno, individualno je to. Ako je to klinac koji je sportista, koji je aktivan sportista, on će imati potrebu za većom količinom hrane. Ako je to neko dete koji nije previše aktivno, onda treba da prilagodi to svom, to je svoju osnovnu aktivnost. Postoje različite tablice svugde u medijima, međutim, ne treba roditelji previše slepo toga da se drže. Vi sad kad uđete na internet pa možete naći jedno od 100 tih tablica, nekad roditelji računaju maltene formule. Odnos visine i težine. Jeste, da, to će lekar da uradi. On će odrediti, to ćemo lako da uradimo, ali je problem sprovesti dalo. I veliki je problem posle održati. Jer imate puno roditelja, kaže, on se dovede u red, pa je odlazi osoba. Znate, kaže, opet sam se ugojao. Svako se nekad uguji preko zime, nije to strašno, ali važno vratiti se na normalu. Kod dece posebno pipavo zbog toga što su te dijete vrlo moraju da budu precizno određeni, jer je to razvojna faza organizma. Ne možete vi sad dete otkažiti, ma prestani ovo, prestani ono. Dakle, svaka namirnica je važna. Svaka namirnica je važna, ali je vrlo važno da bude usleđena sa fizičkom aktivnošću i da bude kvalitetna. Dakle, to je ono što, naravno, ovako zvuči, a neko će reći, pa kako to da uradimo? Potreban je napor, ali to je nešto što je jako važno. Ali evo, pomenuli ste, na primer, pomenuli ste, dešava se da dete se naglo ugoji, pa naglo izgubi na kilaži, pa se opet naglo ugoji. Kakve posledice to ostavlja? Evo, pre svega za želudac i, naravno, za ostale organe, to naglo osciliranje u kilaži. Da, apsolutno nije poželjno taj nagli gubitak. Često se to povezuje sa različitim psihičkim nekim, recimo, problemima. Zaljube se klinci pa smršaju, neko se ugoji, recimo, kada već navodim tako... Na nervnoj bazi. Da, to je čuveno, ono kaže, meni je to, kaže, na nervnoj bazi i zaista to često... A ljudi, evo, izvinjavam se, ljudi, pa možda čak i deca, evo, vi ćete bolje znati u praksi, vrlo često znaju da se prejedaju na toj nervnoj bazi. Jeste, ima toga, zbog iz 1000 razloga. Tako je. Eto, ljubavni razlozi koji njima izgledaju dramatično ili, recimo, neki neuspeh u školi ili, recimo, nesređeni porodični odnosi. Znate, postoje deca koja na taj način malo i skreću pažnju na sebe. Znate, prosto, kad jede, kad je bucko, onda se roditelji kao malo bave njime. Drugo, da ima deca koja, ovako kažu, recimo, jedino kad jedem, onda sam miran. Roditelji me ne trebaju da učim nikome. I onda on prosto traži da taj proces obrok traje dugo, duže, jer tad je on miran, nikoga ne dira. Čim završi, jela kaže, e, sad, dajde da učiš. I onda taj mali prosto na taj način duže jede, više jede.
ne bi li produžio. Ne bi li manje učio. Jeste, da. Treba im dozvoliti se odmore posle toga. Do kakvih, ajde da kažem, genijalnih ideja dolaze naši klinci, prosto neverovatno. Ali evo da se vratimo na posledice kada govorimo pre svega o želucu i o ostalim organima. Evo, vi ste nabrojali, čak i astma može biti jedna od posledica gojaznosti kod dece. Ravni tabani, niz, naravno šećer, dijabetes, koji je posledica, što se kaže, za zaista ceo život. Jeste, kardiovaskularna obolenja, dakle, infarkti, zatim neprimno držanje tela, nije lako skeletu našem da drži tu prekomernu telesnu težinu i naravno ove psihološke različite traume koje nekad malo zapostavimo, tako da jedan čitav niz problema se javlja koji nijedan od njih nije toliko snažan da bi nekad napravio šok kod roditelja, ali sve zajedno to kad se dovede, onda zaista dovodi do jednog problema koji može da se izbjegne. Zaista može, pa to je jedna od elementarnih stvari. Ali, nažalost, svugde, ne samo kod nas, svugde. U Americi, recimo, gojaznost ogromna. Oni su zaista tu vodeći i to je zapravo danak to savremenom načinu života i teško se tome suprotstaviti, ali može. Može, zaista može, jeste. Treba slušati, postoji toliko tih pametnih savjeta nutricionista, ali mora čovjek da zna, mora da bude tu u saradnji sa pedijatrom, da bismo znali šta je. Ne može baš sad svako ni tu da daje na te savjete, sad svako može na internetu da napiše bilo šta. On ima svoje iskustvo, ma okej. I upravo i da se osvrnemo i na tu vrstu edukacije kada govorimo o internetu i o najrazličitijim portalima, roditelji vrlo često greše jer pokušaju da se edukuju na taj način i onda dođu do neverovatno stravičnih informacija i onda u skladu sa tim deluju. To negde zaista nije poželjno i uvek je najbolje otići kod pedijatra, pogotovo kod pedijatra, evo i vi u svojoj praksi imate klince koji su kod vas od svog rođenja. Da, ima dece koja koje pratite od kad su se rodila. I jednostavno idu u pravcu gojaznosti, ali se smire. Međutim, te rađe djete ima nekad tako atraktivne imena po nekom autoru, tamo zato ono što je komplikovanije ime tog autora, to te roditelji kad kažu, ja držim, ja dete hranim po. Znate, pa onda kaže neko i sad mi treba valjda svi da se fasciniramo time. A pitanje je da li je to baš toliko ispravno. Naši domaći pedijatri će to najbolje da kažu, pa i bake i deke, zaista nije neka posebna filozofija. Na kraju krajeva naše bake i deke, ko njima određivao nešto, jeli su, da ne kažem šta su imali, ali je tad hrana bila mnogo, mnogo zdravija i bilo je mnogo manje gojazni. Pa čak i taj masti hleb, naravno, treba izbjegavati masnu hranu, ali taj čuveno, mi smo jeli mast, hleb, masti i alevu papriku. Alevu paprika, nešto na čemu smo mnogi naši sugrađani odrasli, da. Opet su bili prosto zdraviji nego sada, to kažem tako, zapravo figurativno. Dakle, ona tradicionalna ishrana, mi još uvijek imamo naše podneblje i ovde mi imamo tu veliku prednost što imamo dosta kvalitetne hrane i to treba koristiti, a što manje brzu hranu, koja je naravno korisna, ali ne može svaki dan, jednostavno organizam to nije navikao, ali nema načina da se odbrani, nego povećava svoje dimenzije. Apsolutno, ali evo, rekli smo koji su sve uzroci, koja je posledica, nažalost, ostavlja gojaznost kod dece ukoliko se ne krene na vreme sa rešavanjem tog problema, ali evo, kako na primer da sprečimo? Ima zaista i ažurnih i odgovornih roditelja, pogotovo kada je u pitanju genetika. Prosto na genetiku ne možemo uticati, ali možda možemo kroz ishranu i kroz način života da koliko toliko držimo to pod kontrolom i da prosto vodimo računa da ta genetika, odnosno genetski nasleđen gojaznost, da toliko eskalira i da toliko utiče. Da, jako je važno stvoriti detetu prave navike. Kao što ga vaspitavamo da ne psuje, kao što ga vaspitavamo da kaže dobar dan. Tako treba naučiti to dete. Treba mu pokazati koje pravila način ishrane. Ali to svojim primjerom. Ne možete očekivati od deteta da nešto radi što se ne radi u krugu porodice. Dete će samo to da prihvati. Naravno, genetska konstitucija i predispozicija može da oteža to, ali i to može da se ispravi. Ne treba dete prekorevati previše, ali mora da se vodi računa, ta čuvena čokolada, da li da mu damo, da li da mu ne damo. Pa koliko može, koliko ne može. Ali opet, ja čuo negde i razumem roditelje, slatkiši, čokolade, lizalice, slanoledi, to su svakako namirnice koje svi mi pamtimo iz detinjstva i radujemo se, pogotovo kada su u pitanju rođendanske proslave, torta je nešto što je neizbežno i čemu se zaista klinci najviše raduju, ali opet, što vi kažete, treba naći meru, ali koja je to mera? I kako jednom detecu od samo nekoliko godina života objasniti na najbolji mogući način zašto to nije zdravo da se jede na svakodnevnom nivou?
Da, znate, postoje roditelji koji kaže, recimo, moj dete ima 7 godina, kaže, do sad nije ni probao čokoladu. Mislim da ne treba ni to raditi. To je isto krajnost. Da, zaista, to je jedna prevelika krajnost. Ne treba previše, i stomatolozi će se složiti sa mnom, puno ima dece koje imaju karijes upravo zbog toga što uzimaju dosta slatkiša. Ali jedna umerena, kao umerena umerenost, će mnogo značiti. I uvijek to treba bude posla obrka, to ne može da bude zamena. Ali nekoliko kockica čokolade neće smetati, to može da bude ujedno i stimulans. Da kaže, ako budeš ovo pojao, dobit ćeš, što roditelji često i rade. Dobit ćeš i slatkiš, na kraju kažeš ti te lizalice, sve to deo detinjstva. Prosto mi je nekad žao deteta. To sam mi htjela da kažem, i meni nemam svoju decu još uvek, ali negde vodim se primjerima prijatelje koji imaju decu. Žao nam prosto bude da sankcionišemo dete na taj način, ali opet to je i za njegovo dobro. Pa zaista je balans u celoj toj priči nešto što je neophodno pronaći. Ali evo, pošto nam je ostalo još samo nekoliko minuta do kraja druženja, ja bih voljela da iskoristim ovu priliku i da posavetujemo sve roditelje, bake, deke i sve ljude koji imaju decu u svom okruženju, ukoliko su već, evo, rekli ste, vrlo evidentno, lako se dijagnostikuje problem gojaznosti, kako da reaguju, ali da opet na postepen način klincima predoče celu tu problematiku i da opet ne bude ni šok za dete, tako nagla promjena u ishrani. Jeste, ako su već propustili iz različitih razloga taj period gojenja, dete već postalo gojazno, već ima prekomernu telesnu dužinu, a to je proces koji traje, dete ne može brzo da se ugoji, potrebno je vreme, a roditelji nekad to propuste taj period, kad već dođe do toga, onda se treba javiti lekaru koji će da uradi određene analize i da kaže koja je dijeta dobra. Kod dece su dijete vrlo često zabranjene, ali to je zapravo, ne bih rekao dijete, to je zapravo jedna vrsta adekvatne ishrane. Ali tu se javlja problem ukoliko, na primer, određeno dete ima brata ili sestru u porodici koje nema takvih problema. Pa sad, kako predstaviti detetu da, eto, brat ili sestra može da jede to ili da može da pojede duplo više, a da, eto, to dete ne može? To je sad dodatna problematika. Jeste, tu uvijek jedno dete mora da trpi. Da trpi, da. Da trpi, da. Mora biti umereno. Znači, ne valja ni to da bude rođendan, a onda roditelji kažu, a ne, on ne jede tortu. A zbog čega ne jede tortu? Znači, sad to dete nam kaže da ja ne jedem tortu. A onda nekad stvaramo tu situaciju da ta deca kasnije prosto žele da nadoknade to. Ili na velikom odmoru roditelji spreme sendviče, a on klinac, znate, kupuje tamo različite gritske lice, različite stvari koje mogu da goje. Prosto je to tako u društvu. Mene je bila sramota da jedem sendvič koji mi naprave, a oni na to odu pa kupe hleb i salamu. Tako je, odu sa svojim društvom i doručku i svi zajedno. Da ja kupim, mislim da klinci moraju, roditelji moraju shvatiti da i ta deca moraju da se uklope na pravi način, ali ta pravilna ishrana je vrlo važna aktivnost. Vrlo važna, ako nema aktivnosti... Time bih i naravno i zaključila naš razgovor kada govorimo o fizičkoj aktivnosti, evo samo nekoliko rečenica, njen značaj i koliko je puta nedeljno idealno, da ne bude sad deci ni prenaporno, ali da opet bude zdravo i za, što se kaže, i za duh i za telo. Jeste. Sve su aktivnosti lepe, i muzička aktivnost, i sve, ali nekako ta fizička je najzdravija, ako mogu tako da kažem. Zato je to jako važno. Decu od malih nogu treba pustiti da trče, da jurci, i tu roditelji nemaju vremena. Ko sad još ima vremena da dete odvede negdje u neki park, pa onda još lekari uplaše sa krpeljima, pa sa alergijama, pa naravno vode roditelje, ali ne kao nekada. Ali fizička aktivnost je jako važna. Dakle, klinici, toliko ima sportova, mi smo i sportska nacija. Dakle, treba odabrati sport koji detetu najviše odgovara i koji dete voli. I tu će dete da troši svoju energiju. To se odnosi i na dečake i na devojčice. Apsolutno. To čuveno plivanje je, recimo, jako dobro. S tim što nekad zahteva malo više vremena organizacija, ali recimo to plivanje. Onda dete može, naravno, kao i mi odrasli, onda dete može i više da jede. A ovako, ako dete nema gde da troši... Tako je, zato što se troši. Ako nema gde da se troši, naravno će stvoriti one spratiće ovde. Tako da prosto se oduševim kad vidim dete koje je onako šlang i zaista takve roditelje treba hvaliti. Zaista, ima takve dece puno, ali nažalost ima i onih, znate, za onim, onda roditelje, znate, vam da vide gde lekar gleba, šta da radim. Može puno da se uradi. Ali evo, ja bih upravo ovom pričom i završila naše današnje druženje i vaše gostovanje i verujem da smo kroz ovaj razgovor koliko toliko pomogli roditeljima i da smo ih podstakli da gojaznost jeste problem, ali je problem koji je rešiv i da su i pedijatri i nutricionisti i sve vaše kolege tu da doprinesu i da i deci i roditeljima na najbolji mogući način pomogu. Jeste, kad vidimo gojaznost dete, onda ubiđen sam se roditelji krivi. Koliko god da se ljute ili ne, pa šta mu ja mogu kad voli dede? Puno može da se uradi. I naravno, i puno i može da se uradi, ali neophodna želja i volja. Saša, najlepše vam hvala na gostovanju. Bila mi zaista čast i zadovoljstvo. Hvala i meni također.